Mama! Mislim da ne postoji roditelj, ja sam sigurno, koji više puta nije rekao jao što bi voljela sad da mogu da pokupim o moju decu, spakujem kofere, izađem i odem negde u prirodu, planinu, na obalu mora, negde daleko u neku egzotičnu zemlju, da sve ostavim i da uživam, malo radimo, malo odmaramo, nekako to da iskombinujemo. Međutim, suštinski problem tu uglavnom je novac, odnosno nemamo finansijske mogućnosti i to je ono o čemu se uglavnom priča, a opet kad malo bolje razmislite, možda i pare nisu glavni problem, već hrabrost. Za tako nešto ipak mislim da treba imati hrabrosti. Naša današnja gošća, Anja Vuković, ima hrabrost i njen suprug Strahinja koji nije sa nama iz opravdanih razloga. Anja je ekonomiskinja pre svega, ali ne radi u struci, tako i za sve vas. Ne zna da sabira. Slavno sam. Čime se bavi. Pokušale smo pre snimanja da objasnimo projekat, ja sam ga tako nazvala, What If Ness, mnogi znate Anju i Strahinju sa Instagrama, sa društvenih mreža, ali mislim da je najbolje da nam ti objasniš o čemu se tu radi, kako vi živite, posebno sad sa blizancima, trogodišnjim. Da. Pa sad sam ja baš podsjetila nisam imala 3 godine, malo više naravno, nešto mi je u glavi uvek bilo kao moram imati neki posao koji nije standardan, ali ne zato što sam ja nešto posebna, nego mi to mi nekako, sećam se to da sam tako razmišljala, tako da ovo sad što ne znam otprilike kako da objasnim svoj posao, potpada tu kategoriju. To je bio cilj. Tako da sam ono štiklirala tu svoju fantaziju. Ja i Strahinja smo, ja mislim 2015. ne, 16. se upoznali i otprilike posle 6 meseci sa veoma malo para, neki 400-500 evra koje smo imali ušteđevine, uglavnom od njegovog posla, rekli kao neće više da radi 11 sati dnevno, ja sam ga podržala u tome i otprilike kupili smo kartu u jednom smeru i otišli u Kambodžu. Tu je bila najjeftinija karta i od tad je krenula ta naša kao neka, mislim ti kažeš projekat, moglo bi se zvati i šta znam, eksperiment, da u suštini ne razmišljamo, ne znam, 10.000 koraka unapred i da ne brinemo previše šta će se dogoditi, nego da kažemo, ok, ovo nam se radi, kako to možemo da... Možda da, to prosto način za, naziv za neki način života. Pa da, ja? Mislim da, i to ime je nastalo tako kao on je to smislio, u smislu kao šta ako sada on da otkaz, ja zatvorim svoju firmu i krenemo negde potpuno nepoznato da živimo sa jako malo para, šta će se desiti? To je otprilike to i samo smo nastavili. I da, sad kad su došli blizanci, mi smo mislili, mi smo stvari znali da se to neće promeniti, ali mnogi oko nas su bili u fazonu, ok, dobro, sad je to gotovo, morate da se skrasite i to, ali nama to bukvalno nije ni palo na pamet. Znači, a bilo je ono verovatno konačno ćete sad. Da, konačno. Skućite. Da, stani, to sve. Mm. Mislim, to su sve super stvari da neko ne shvati pogrešno, nego prosto nismo uopšte o tome razmišljali. Ja, to mi je dosta čudno bilo kad sam se vratila kući iz porodilišta. Najveći stres je bio što nismo kupili onu dohranu za bebe. Mi smo toliko nismo brinuli šta će biti da mi nismo čak ni razmišljali. Ona kao, možda će bebe morati nešto da jedu ako ne bude sve okej. Tako da što se te brige tiče, to nismo... Nije nam neki forte. Tako da ništa se preterano nije promenilo u našem životu. Znači niste imali onaj strah koji ima većina roditelja i mi koji živimo na jednom mestu, kao šta ću sad kad stigne beba, kako ne, ćemo... Da, mislim da samo nismo talentovani za brigu. To nam je i meni i njemu operisano. Dosta smo maštoviti u nekim drugim aspektima, ali ti kao loši scenarij nam i dešava se, mislim, naravno, kao i svakome, desi se bukvalno 1001 loša
neplanirana stvar, ali ovaj, mi smo u fazonu, ups, kao... Jaj, ali čekaj, to bi se dogodilo i da ste brinuli možda. Apsolutno. Briga ništa ne sprečava, ni ti ima neke samo koristi. Samo sprečava da uradiš da. To što si planirao. Ovaj, definitivno sad i dalje nam to, ono, imamo to blagi pritisak da, pošto su došla deca, da sad to već nije u redu i prema deci. A to pritisak tako... od vas samih, vas dvoje razgovarate ne, među sobom ili okolina, ne, tipa to je pritisak familija, od... prijatelji, poznanici? Pa dobro, familije... Pratioci. Da, pratioci, po ima i to. Ne, familija, mislim, se već navikla na naše. Mm-hmm. Oni su samo u fazonu, moli vas, nemojte kao da idete u Australiju, nećemo se videti, da, ono. Ali, ovaj, mislim da je pritisak sveopšti, da kao radiš stvari kako treba i onda se prenese i na nas ponekad. Imamo naravno i mi kao možda ovo nije okej, šta god da radimo, ali brzo nam te misli nekako odu iz glave. Mislim, zato što u suštini mislim da postoji 1001 način da rešiš nešto i nikad nekako nisam bila u fazonu da ok, ovaj jedan jedini način je tako treba i sad ćemo mi to da radimo. Dobro, a bilo je priče, ne znam da li sad si ti ili Strahinja mm-hmm. neko izjavio, da kao ovako ćemo dok klinci ne krenu u školu. Da. Jer opet kao, mislim, pa to je ograničavanje i škole ako da. Baš morate da se ne, preselite, to, pa ne bi to kao nikad... na deca kako beše vojna lica kad idu da, pa se da, sele, da. Pa ambasadori. Tu nisam čula baš previše dobrih priča. Ovaj, mada, ja mislim da se deca, to je nama bilo, naravno mi ne bi nikad ništa radili što mislimo da decu na neki način ugrožava, da. Ovaj, mi, nama se čini ovako posmatrajući i provodeći vreme sa njima da oni da je njima sve to uzbudljivo. Njima se kombi zovu kuća, njima je kombi, ono, pre neki dan nisu teli da ručaju ručak ako nismo jeli u kombiju. Mislim, to je i veoma, i jeste uzbudljivo, i odraslim ljudima i to. Pa pazi, meni bi bilo uzbudljivo pa da to, me povedete malo na pa to, mala kućica na točkovima koja stalno menja mesto, mislim, retko kome nije. I ovaj, tako da, ja, mi mislimo su oni srećni, naravno, mislim da ne bi bilo lepo da oni sad menjaju škole i to, ovaj, nema ni potrebe za tim. To je veliko pitanje koje još ne znamo kako da rešimo. To je moja neka tema za razmišljanje česta. Nemo kažem da sam baš i još uvek kao rekla, e, okej, okay, ovo mi se sviđa, ovdje bi volila da deca provedu koliko se ide u školu. 8 godina u osnovu plus 4 plus... Ono, baš posle dosta vremena. Da, se, dobro, posle nek sam. Da, pa ćemo mi na krud. Da se opusti. Ove, tako da, da. Još uvek ne znamo šta će biti. Kada dođe u školu, ja... Da, ali to će biti vaše onako zajedničko prilagođavanje. Pa adaptacija. Hoć. Prvo vas dvoje ste navikli pre dece da lunjate. Da lunjamo. A sad i deca, od kako su tu, yes. Njima je to potpuno normalno. Pa da, mi sad planiramo, ako normalno prilike dozvole, da dok oni ne krenu u školu, to je valjda 6 godina kad moraju da idu u predškolsko, da non stop idemo kombijem negde, da vidimo dok li ćemo stignemo, a sad ne znam, ovaj, to vi je plan. Vi radite dok putujete, ili tako? Da, mi radimo dok, da, ovaj, to je to. Mislim, niste na godišnjem odmoru sad, da neko ne pomisli. Da, naravno, put je u neku ruku i naš posao. Mislim, naravno, ne bi, ja mislim da ne bi nešto patilo preterano u smislu taj finansijski poslovni deo našeg tog života da ne putujemo, ali definitivno je to jedan deo tog. Tako da, ono, ponekad se desi da smo u fazonu, možda bi mogli kao da ne idem nigde, ali kao ipak idemo. Ali uvek je to ovaj, ispostavi se kao dobro. Koliko dugo se zadržite na jednom mjestu? Evo sad ste u Srbiji posle nekoliko mjeseci, jel tako? Pa da, pa sad smo tu. U suštini, šta se promenilo od kad su deca došla? Mi smo ranije uvek bili u kombiju skoro celu godinu. Znači, i zimi bili smo, mislim da najgora temperatura u kombiju bila -4 kad smo bez grenja i to je
100% jedna stvar što ne bi deci radili. Tako da sad je zima otpala kao ovaj vreme za putovanje u kombiju. Tako da smo tu ovaj, u Beogradu bili, malo smo zujali okolo. Ovaj, ali sad se nadam, deca imaju 3 godine, to smo sad baš pričale, svi ljudi kažu da su sa 3 godine veliki, deca odrasla. Ne, samostalna. I sad ćemo krenemo na duži put. Tako da eto, to je to. A kako ste se snalazili u kombiju, to sa malim bebama, em su blizanci, znaš, ono, plaču, jedno se probudi, drugo zaspi, jedno hoće da jede. Bilo je dosta izazovno. Drugo da se igra, sad vi ste tu nekako u ograničenom prostoru. Mada, okej, ako je lepo vreme, možete da izađete napolje i to je prednost vaša. Da. Od kada su se rodili, znači to je poslednje, ovo je sad leto bila, znači neka treća, eto, ne znam ni matematiku, ali znači druga, treća godina, koliko, ovaj, i da, kad su bili jako mali, bilo je dosta teško. Mislim, mi smo, sad kad pogledamo unazad i recimo pričam nekom šta smo radili, ja sama pomislim, čoveče Boži, mi smo ludi, ali ovaj, sve što, to u stvari objašnjava i taj naš način razmišljanja, jer kao, definitivno su neke odluke koje čovek hoće da uradi malo ludskaste, ali moraš da ih uradiš, moraš, jer apsolutno nikad nešto onda nećeš ni uraditi, mislim. Tako da, bilo je teško, deca su naravno bila, što ti kažeš, plakala, htela da jedu u različito vreme. Mi nikad nismo uspeli, recimo, onaj sveti gral, mama sa blizancima, da budu usklađeni. Znači, naša deca definitivno nisu nikad nešto pretarano sve radilo u isto vreme i to jeste bilo ovaj, dosta stresno za nas. Ono, bilo je momenata kada bukvalno prsneš, pukneš, ono, ne znaš. A veliki deo posle opet na tebi, jesi mama? Pa da, ja sam, tako smo se podelili da ja naravno malo više s njima, Strahinja je radio poslove koji, znači ono, to je, iako deluje da ti kao možda ne radiš, sve to što si napravio na Instagramu, YouTube ili tako dalje, mora da se snimi, montira, napiše, osmisli i tako dalje. Tako da on to preuzeo na sebe i to veoma dugo traje. Tako da posla ima jako puno i nekad je posao raspoređen čudno, u smislu ponekad zavidimo ljudima koji recimo imaju posao od ponedeljka do petka i u određeno vreme. Znaju kad su slobodni. Jeste, znaju. Mi ne znamo baš tačno kad smo slobodni, ali eto, to je neka naša lična preferencija, mislim šta da kažem, u suštini. Probali smo jedno i drugo i ovo se ispostavilo za nas malo bolje. Da, ali kod vas nije bilo ono pomoć? Bilo to bilo što traže, ne znam, baka, deka, drugarica, dadilja, neko, nešto? Da, to su zeznute stvari. Na putu nije bilo, neko će sad pomisliti, nismo bili sa malom decom celu godinu na putu. Znači, kad su se tek rodili te prve godine, bili smo 2 meseca i nama je to izgledalo kao 8 meseci otprilike. Ovaj, i u tim momentima je bilo jedno 5-6 tih kao ajmo se vratimo kući, ovo je suludo i tako dalje. A ipak vam je padalo na pamet. Mislim, svako to ima. To je prosto da neko nema, jer nam često stižu te kao neke poruke ljudi koji su u fazonu, jo, ja bi mnogo volao da se menjam s vama, kako vi to, bla, bla. Pa, i 100% neki da, neki odluče i urade, a neki idealno, hvala Bogu ne urade nikad jer bi poludeli, bukvalno. A nije za svakog. Nije, moraš da... Za neki bi znači bilo nepogubno, ali preteško, pa, da izdrživo. Ne znam. Isto kao što bi, recimo, da neću pričam za Strahinju, on je radio u... agenciji i radio je taj posao. Ja ga nikad nisam radila, sam uvek imala neke ono sulude poslove i uglavnom svoje neke pokušaje. Ovaj, ja se ne bi lepo snašla u tom radnom vremenu i takvom. Tako da mislim da ima i obrnutih primjer. Ali, ovaj, misliš to da radiš od 9 do 5? Da. Si zatvorena u 4 zida? Pa recimo to ili da mislim najviše mi je padalo, sad totalno promena teme, ali ne veze, najviše teško mi je padalo u tim mojim pokušajima zaposlenja
što nisam mogla sama da određujem šta ću i kada radim. Tako da... Ove, a jeste davali savete, jel vas pitaju tako roditelji male dece, šta mislite, da li bi mi, da li bismo trebali da pa krenemo? Pa ja dajem put, savete, da. Ovaj, zato što sam, mene Strahinja zove nešto kao inkubator za, ne znam, ne biznis, ali kao u fazonu, kad vidim da me neko pita kao da li bi trebalo ja da promenim nešto u mom životu, ja sam odmah u fazonu, da, obavezno, obavezno, iako ovaj, možda nije. Tačno, ali uglavnom ljudi koji pitaju iz nekog razloga to žele i nemaju tu neku poslednju, ono, nekoga da ih gurne u tom smeru i šta ja znam. Ja uglavnom kažem ljudima realno kako je iz naše perspektive i dešavalo se, to mi je super, stvarno su nam se javljali neki ljudi i rekli, e, zbog vas smo mi krenuli ovo nešto da radimo. I to mi je baš drago, ovaj, jer mi se deluju srećni, deluje. To te pitam zato što na Instagramu nekako uvijek je lepša strana života, lepša strana dana, posla, porodice, druženja, ljubavi, sve je haj, sve je ono, nasmejano, a sad verovatno iza toga nekad, kao što si sad rekla, postoji pa premišljenje, normalno, mislim, problemi, nedoumice. Jeste, da, mi dešavalo se recimo da ljudi nešto kao, u stvari ne, mi kada kažemo, kada naglasimo, često to radimo, da nije to što mi pokazujemo apsolutna istina u smislu da ima i drugih, što kažeš, aspekata, ali mi prosto, ko normalan snima svoju decu dok plaču i bacaju viljušku, mislim. Tad si u fazonu šta da radim, nikome nije pripremio novo ludilo, mama pomaga i tako dalje, tako da nemaš vremena za to. I mislim, mi smo se odlučili u smislu za tu neku pozitivnu, inspirišuću stranu svega toga. Naravno da, i treba ponekad da se to preseče sa kao realnošću i to. Ovaj, tako da u tim situacijama, da, ljudi su dosta zahvalni kad vide da je to neko rekao da postoji ta strana i to, ali ne znam, mislim, nama je, sad sam pogubila misao, sedite. Htela sam nešto da kažem, ali sam totalno... Možeš da mi objasniš u čemu je vaša prednost? Da. Čini ste sa malom decom na put, u kombi, na polju. Za koga prednost? Za decu? Jer postoji i za vas i za decu. Da. Koje su to prednosti koje, recimo, vi imate, nemam ja ili većina ljudi koja je stacionirana na jednom mestu? Mislim, u suštini to je nešto što, ja mislim, mi radimo zato što se nama radi, a mi smo shvatili da kada roditelj, recimo, je srećen i radi nešto što nju ili njega ispunjava, obično je bolji prema deci. Nije nadrndan ili umoran od života, ne samo od stvari koje radi. Tako da mi to radimo jer znamo da će nama svima biti tu lepo. Prednosti što se samog kampovanja tiče, što isto nije nešto kako ljudi gledaju kampovanje. Obično gledaju kao neku vrstu gnjavaže, kao. Ali nije, jer ti si u prirodi, ti imaš plažu obično ispred svog šatora, kombi ili šta znam, nemaš uglavnom neke komšije ili niko ko ti skače iznad tebe apartmanu po glavi, budite u šest ujutru, da, imaš to, možeš da se pokupiš i odeš, to nam se često dešavalo, da ono, prosto negde smo da se nešto dogodi u sred noći ili ono, mi se samo pomerim. Tako da meni je to bukvalno idealno kad si s malom decom da imaš tu slobodu. Znači ne moraš, recimo, to smo baš skoro saznali, ne moraš da nosiš onu ogromnu torbu za plažu, zato što ti je tu sve. Tako vi ste da smo, u torbi. Da, torba mi smo već u jednom velikom koferu, jest. Tako da nama je to, igrom slučaja smo se potrefili ja i Strahinja, tako da oboma je to okej. I a za decu ja mislim da je prednost prosto da, prva stvar što čini nam se definitivno da provođenje vreme u prirodi je dobro za njih, zato što sama ta stvar da ti njih ostaviš tu i da oni odu negde i da ti nemaš baš, brineš se ti malo šta će tu se desi ako ih baš ne vidiš, ali uglavnom ništa specijalno ne može se desi.
dok, ok, u gradu sam non stop u frci, da li će neki auto da izleti od negde, to tako da to meni predstavlja ogroman stres. U prirodi nema tog stresa. Provode dosta vremena s nama, što mi mislimo da je dobro, jer mislim da će veći deo života provoditi s nekim drugim, tako da ono, trudimo se da nekako stvorimo neki odnos sa njima, koji će pre svega nama biti važan. Oni će vjerojatno 10 godina već budu pozorni kao bežite luzeri. Prili. Da, bukvalno. Pa. Tako da da, to vreme koje imamo s njima hoćemo da iskoristimo što više, jer znamo da ima dosta vremena i za školu i za drugare i za sve živo. Pa eto, to je naš neki pristup. Možda baš ne bude tako, jer misliš da će više onih... puta, pa baš smo pominjali to kako je zapravo vaspitanje nije sad ono što mi deci ponavljamo hiljadu puta, da, visimo im nad glavom, uradi ovo, uradi ono, nemoj ono ovako, nemoj onako, nego ono što oni vide, jeste, da. I sad oni gledaju vas dvoje, kako se vi ponašate između sebe i prema njima, kako živite, a još jedna stvar koju si pomenula jeste da vi ste birali tako da živite. Nema stresa kad ste u prirodi. Radite posao koji volite. Kad nam odgovara. Da, ne mora da bude... Jeste upakovali, organizovali da prosto možete da živite, ili tako? Pa, mislim, da, u tim kako beš ono sa Japancima, žive da bi... Ostatak sveta radi da bi živeo, Japanci žive da bi radili, tako nešto. Da, jeste, da. To nismo mi. Baš je Strahinja rekao pre neki dan, neću više da radim, neću ništa da radim. Ništa više. Kao, prilike, ništa više. Nikad je kao, okej, kao znaći će. Ja sam uvek u tom pozonu. Pa da, neću ga previše dugo držati, ali ja to podržavam. Moja neka, ono, ja imam tu neku pozitivnu anksioznost od strane, od koje mi je kao u fazonu otprilike, stvarno imamo relativno kratko vremena i onda nisam sad u fazonu moramo sve da uradimo na ovom svetu, ali sve što bih želela, volala bi da nekako uspemo, a ne da samo razmišljamo da ćemo to raditi, tako da ako ono će manje da radi, imat ćemo više vremena. Da, pa to ono što je danas luksuz. Jeste, to je ogromno vreme, luksuz. To je to moj muž skoro pričao. Nekad je bio novac, bogatstvo, karijera. Jurio, danas je vreme, zato što ljudi prosto nemaju vremena, posebno roditelji koji žive, ajde da kažem, u velikom gradu. Da, to je ludnica, bukvalno. Jer da bi od tačke A do tačke B treba mnogo vremena, kad deca idu u školu, idu na treninge, ti ideš na posao, pa ješ vamo, namo, provedeš pola života u saobraćaju. Bukvalno, da. Vi nemate taj problem. I ostali, da, mi smo se u saobraćaju ceo život. Ali ste ustali, vam to odgovara. Šalim se, da. Ali imate uvijek neki lep pogled. Jest, sem kad nam se pokvari vozilce, što nam se dešavalo ranije, češće, hvala Bogu, sad kad deca nisu ispoštovali nas je kombi, neću da previše glasno kažem, pa smo onda bili redovno parkirani na nekim mehaničarskim radnjama i nešto, tako da nije baš uvek idu. S vremenom naučili malo i vi da počkate oko kod ništa? Ne. Baš smo ono užasno. Mislim, ja mogu sad po zvuku, ja sam pozvano, možeš dijagnozu da postaviš. Da, ja kažem dijagnozu. Ali ne terapiju da postaviš. Kao, šta ti misliš da znam? I kao, ispadne to, ali nikad se ne bi usudila da nešto probam i to... nekad drugim ljudima da rade svoje posle. A da ste prilično nekonvencionalni u svemu što si do sad rekla, jer imate vi kao neke ono metode vaspitanja su drugačije, da ste recimo vas da dogovorite kako ćemo sad im objasnimo ovo ili ono prvo i taj vaš način života gde oni verovatno vide pa drugu decu koje žive drugačije sad. Pa, znaš, da li može to na njih u nekom trenutku da deluje možda i negativno ili ono zašto mi sad nemamo... Pa možda ne, sve je moguće, apsolutno. Mada teško, ali dobro. Pa ne znam, možda i nije teško, do sad se nije pokazalo da nešto pate ili žele. Dobro, sad ali su mali su nego još prosto uvek. Kao pričate u načelu. Nemamo neke metode pretarano rigidne, nismo neki... ono, puštamo i da rade dosta stvari sami, recimo nismo ono kao ja ću ti to raditi, samo se skloni. Ja sam u fazonu dokle god bukvalno ne čujem neki maestralni tresak da se nešto
slomilo ogromno. Zapalilo. Zapalilo. Ja sam u zonu, samo ih pusti da radi. Kao, nemoj uopšte da ih gledaš u oči, jer kao, otprilike primetić. To nam je veoma važno da oni zajedno sami rade stvari. To je, ovaj, i puštamo ih dosta toga da rade sami. Ali nismo neki pretarano new age ljudi, mi smo sad, kad smo dobili decu, u stvari kao i svi normalno shvatili kao jadni naši roditelji otprilike, kao sad razumemo sve. I ono, metode su dosta starinske, u smislu, ono, ako to uradiš, nešto će se desiti. Ok, možda su se promenile priče kako se plaše deca. Ovaj, ja ih uglavnom, možda to jeste malo new age, ja sam u fazonu otprilike, loše stvari koje radite, majka priroda će se ljutiti, kao uzela sam nju, kao nekog, ono, kao, mislila sam ja strašno, ona je strašno. Da, to mogu da razume. Tako da, da, oni da, dosta to mogu da shvate. Ovaj, ali, u suštini to, da, imamo neku metodicu koju smo kao, mislim, videli na Pinterestu, ili tako, mesto gde svi dobiju sve svoje savete. Ovaj, kao, imamo dve teglice, Ada i Jogi, i imamo kao na papiru napisano otprilike šta želimo tih nekih njihovih dnevnih stvari da urade, da operu ruke, da se ne tuku, da tako dalje. I onda ako to urade, uzimaju jedan taj mali papirčić i ubacuju u teglicu. I ako napune, onda mogu da gledaju neki dugometražni crtač. Tako da, ovaj, to je dosta se uspostavilo kao ok, samo što smo ih nekad videli da nam mufte uzimaju ovako ili kao, pa kao, da, dobar dosta je sistem. Puno, ili može ovako, ne, mislim, i mi isto, ono, bukvalno, to je isto, pošto nam je posao na Instagramu, možda čak i više, tako smo tu ili šta znam, pa gledam sve te ljude i da, stvarno i drugi ljudi, druge mame i meni koja znam svu tu pozadinu gledaju u fazonu kako ovo radi, kako natera decu i to sve. Tako da treba da bude dosta tog, ono, te priče o tome da stvarno nije sve, možda je taj snimak uspeo iz petog puta ili je dobro namontiran ili šta ja znam. Tako da, ovaj, mi se trudimo samo to, da budu ono, dajte im slobodu. Mislim, dajemo im slobodu, pričala, da. Mislim, izađu napolje sem, kad smo u prirodi, da. Ne juriš ih, ne ideš, ne kontrolišeš ih. Ne, baš se trudim da ih... Nemoj tamo, ne znam, ide 5 metara od mene i nazad. Ne, to kao. Nikako. Ja čak mislim da ja to radim i malo i neodgovorno. Sad nadam se da neće niko pogrešati, ali u smislu ja stvarno im ne... Dobro, ako je bezbedan teren. Pa, čak sam i fazonu, ako je nešto iole... Nek se snađu, bukvalno, ono, jer što pre se snađu, što pre nauče neke te osnovne stvari, pre će mene da ostane na miru, kao ne, pre će biti ljudi koji znaju da se snađu u životu. Ne, pa da, to ono što im vi pokazujete iz dana u dan, verovatno. Pa da, ja se nadam da će oni možda to nešto videti, kao treba da budeš ono, snalažljiv i hrabar i stvari će da se dogode nekako i nekad, možda neće baš tako kako si ti zamislio, ali kao desit će se. E sad, moguće vrlo, to smo možda videli od nekih, u kampovima smo pričali sa ljudima koji imaju decu i to i neke starije ljude kojima su roditelji bili kamperi i to, dešava se da nekad deca takvih roditelja krenu u potpuno drugom smeru. U smislu postanu ono lekari, odgovorni ljudi s kućom i tako dalje. U delu. Ovaj, što je isto fenomenalno, samo čudno je, nikad ne znaš kako ćeš ti da utičeš na svoje dete, ma koliko se ti trudi. To su ova deca što upaju kontru. Da. E baš ne znam kako sad ću ti pokažem jedan da može čovek, i ovako. Da, znači to mi je bilo najluđe. Ovaj, nam ljeto smo bili jedan, mislim on je bukvalno ono najhipikastiji hipik od svih hipika. Od svih hipika. Da, bukvalno je ovaj, totalna sloboda i ovaj, i njegova ćerka je jedna prelepa, prepametna devojka koja je takođe skroz opuštena, ali htela je da bude lekarka. To je verovatno već postala. On je bio skrhan. Bukvalno, zar to da mi uradiš ceo život i otprilike govorim neke druge stvari. Meni je to bilo smešno, bukvalno. Znači,
Da, to je otprilike divno želja, odnosno da, svakog, treba da radiš drugog šta roditelja, da kao dete sneš od pa medicinu, da ovo da, da, mislim. Da, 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 da. Pa ne, ako to želi, mislim, ne, da sad primoravamo dete pa normalno, na tako ne, nešto. Pa normalno, ne, ta devojka je bila srećna sa tim izborom da, i mislim da je to apsolutno najvažnije, da, tako da, ali on je... Ne mogu da shvati odakle je to. Ne, da, gde sam ja pogrešio, da ti hoćeš da budeš tako uspešan, dobar lekar. Možda je upravo... kao što rekoh, recept u tome da ih pustim. Eto, on je verovatno nju pustio, kao što vi njih puštate da, da pa osete to. Negde i fizičku yes. slobodu, yes. a kasnije i slobodu u odlukama i u željama i u tome I ja šta znam će, da će to biti i kako će živeti. Pa da, ja znam da će to biti dosta teško, mislim oni su sada mali i sve od kad su se rodili do sada ja sam bukvalno, nisam mogla da verujem koliko je drugačije nego što ti misliš. U kom smislu? Šta ti je bilo to? Pa, ne znam, možda neko drugi koji je razmišljao o deci duže od mene i to se pripremio ili možda ne, od nekoga video. To ja nisam imala tu situaciju, stvarno nisam bila okružena malo decom pre i onda sad svaka situacija sa njima je kao moguće da otprilike ovoliko strpljenja treba, da nije to, mi kad su oni rodili, mi smo mislili bukvalno okej, okay, dva meseca maks, pakuješ decu i krećemo opet na put gde god, bez ikakvog on. Ali nije, mislim, stvarno nije bilo tako. Mislim, evo, sad sa 3 godine tek možda možemo o tome da razmišljamo. Tako da očekujem da i kasnije sve to što mi mislimo sad bit ćemo liberalni, to možda i nećemo, ali ćemo se svojski potruditi. Mislim, da ih pustimo, da eto, krenu nekim svojim putom. Da nam je plan. To iskustvo koje ste im vi pružili, retko koje dete ima. Pa da, možda. Mislim, to može da im utre neki put onako potpuno može, specifičan. Da, imaju uvid i u taj način yes. života, a mogu da imaju da. I u bilo mislim, koji drugi. Mislim, mene baš zanima, iskreno, ok, naravno, svašta može da se dogodi, ali baš me zanima kako, jer Strahinje i ja smo imali potpuno drugačije detinjstvo od toga. Znači, mi smo, ono, totalno, da kažem, pod nekim znacima da neku uobičajeno. Naši roditelji su svi ljudi normalno imali normalne poslove, sve živo. I eto, kako smo mi od toga, koji je to bio razlog, da li je nešto što je već inherentno bilo u nama ili su to roditelji nehotice stvorili. Ne znam, mnogo je zanimljivo. Mislim, da, razmišljaš kako, da li sam nešto sluda, su mi nešto pričali, da, znaš, možda ne možeš ni da se ne. Setiš čega je sve bilo dok da, si da, bila. Da, da, nešto sigurno, ili smo se prosto takvi rodili, ili su oni nešto ili sredina neka uradili da nas ono ubace taj smer koji se njima u stvari prvo nije dopao. Mm-hmm. Ali dobro, eto sad su fazon, ok. Ali kad su stigli Ada i Jogi, onda su ipak... Mislili da ćete da se smiriti. Da, pa verovatno su mislili, ali da, i tad se to nije dogodilo. Ne znam kada će se to dogoditi. Mislim, ja, to za školu je meni najveće pitanje, to sad se vraćam na tu temu, zato što sad skoro sam saznala da recimo deca mogu i u Srbiji da budu, ono, da ne moraju da idu, samo moraju da idu u 1. i 8. razred. I, kao školovanje od kuće. Da, ja to nisam znala i meni je ta ideja zanimljiva, ali ne u onom smislu da sad ja sedim s njima i učim, jer kao užasan sam, nemam ja strpljenja. To je posao veliki. To je užasan posao, da. Doduše, obično ta deca idu u školu kraće, čini mi se da oni to malo konciznije rade, ne ovako kao. Ali nikad to ne bi tako radila, ali recimo... Ono, kada bi se spojile više neke dece koja su tako, čiji su roditelji na tu te fele, otkud znam, nije ni to idealno, ništa nije idealno, ali to mi je nešto u glavi, kao možda bi to moglo da bude neko rešenje, neka, znači, relativno grupa dece od 15 do 20, čiji roditelji su na taj način fleksibilni. Da, sad postoje i online škole. Pa postoje, da. Ne znam da. Sad koliko to u osnovnoj funkcioniše. Pa ne znam, mislim. Funkcionisalo je, nažalost, u vreme pandemije, kad su svi bili online, sve je bilo online. Ja sam u njih nikad ne bi lišila druženja i to. E pa to. I ta interakcija. To je najvažnije, tako da mislim i važnije u školu. Da. Tako da bi to svakako moralo da bude neko drugi, ne mi i neka puno neke dece, ali ne mora da bude ok, sad se završilo to poglavlje, sad ideš u školu
u našem kraju i to je to. Možda, možda se nešto drugo izrodi, ali vidjet ću. I ovo je okej. Okay. A kako si reagovala kad si saznala da su blizanci? To jest kako ste oboje reagovali? Pa, niste očekivali, ja? Nismo očekivali ja, zato što sam iskreno tupson, jer u mojoj porodici je bilo blizan. Ali ja sam ono to smetnula. Ima ljudi koji ne znaju, niti se raspituju da li je bilo pa blizanac ja i koje koleno i to. Pa da, da, bilo je, čak i u stariji od mene, recimo 10 godina, ali ja totalno to sam smetnula s uma i ja nisam ni znala da to genetski ide preko mene. A strahinje mi je spustio sluša stvar. E, kao, blizanci su. Pip, pip. Trebalo mu je vremena. Ali opet, i to isto, nismo, uopšte mi nismo shvatili da će to da bude toliko teško. Nismo se raspitivali, nismo, mislili smo, šta može toliko da bude tu teško. Tako da ja volim taj naš pristup, jer barem dok se nešto ne desi, ti dobro, ne... Dobro, vi ste bili nespremni, ali ste se snašli u tome. Snašli smo se. Malo teže, ali... Snašli smo se, valjda, da ćemo da vidimo. Strahinje je prihvatio da će dobiti blizance. Yes. Ne, sad posle ovog vremena što je prošlo, shvatam da je to, kao što kažu, ono, bakute na ulici. Joj, to je blagoslov, dete. Ja sam u početku bila, to je blagoslov, kao ja znaš, ono ima ovaj, puno. Mislim, znam dosta ljudi koji su, ono, imaju da, blizanca, bliznakinju, i njihovi roditelji uglavnom pričaju istu priču, a to je, ma, kao, shvatiš koliko je to, u stvari, praktično, pre svega, zato što odrastaju isto vreme i u nekom trenutku već su i porasli, postanete i drugari, možete to da pričate, da se družite, da putujete, a ovako kad imaš starije i mlađe, ovo taman stasa, ti onda moraš da je, ja samo divim se. A ovo drugo je krenulo u akciju. Divim se tim mamama sa tim malim pauzama, pa onda onim mamama i tatama sa ogromnim pauzama. Tako da, ono, da, blizanci su super ako možete. I sad, ja mislim iskreno i da čak možda mi ovo ne bi ni radili da nije njih dvoje. Zato što mi vidimo koliko oni imaju taj neki svoj svet koji je, oni imaju društvo. Oni nisu samo sa matorcima, nego imaju taj njihov svet. Tako da mislim da je to takođe jedan bonus kada putuješ ovako i nisi non stop okružen sa decom. Ne fali im, ne manjkaju u tom smislu, po mom nekom laičko-psihološkom mišljenju. Mislim da su skroz prilagođeni. A to kad pričaš, misliš na gde god da odete, imaju neko društvo? Ne, ne, mislim da, jedno drugo, oni imaju, oni su, pa, kad jesu, onda su, ono, kao... Pa su različiti dosta, iako su sad dečak i devojčica, ali temperamentni. Da, mislim, pa to. Nisu toliko u temperamentu, oboje su dosta strastveni individualci, ali su, ona je, kao, što bi svi kažu, pošto je žensko dosta više kapira ako onda situacije, već sada, a on je u fazonu, hoću da vidim svog advokata. Nek sačekaš još malo. Ne. Tako da da, to je glavna razlika, ali u suštini su kompatibilni. Mislim da se više vole nego što se tuku. Dobro, još su mali. Da, možda će to da dođe kasnije. Ne mora da znači, ali uglavnom. Da, to sam isto rekli. Čitala sam neke tekstove apropo vašeg načina života i onda vidim, pominje se često pitanje higijene. Mm-hmm. Molim te da objasniš što pitanje higijene. Verovatno je bilo i kod vaš neki komentar. Evo ja čekam da prođe ovo snimanje. Šalim se. Nego je bilo kao, znaš, mala deca, pa sad vi nemate ono klasično kupatilo, kadicu, sva ta asesor. To nije potrebno. Ljudi, shvatite, to nije potrebno. Prestanite da gnjavite. Šalim se. Morate kupate decu toliko. Najgore mesto gde smo kao menjali pelene su, znači, ono neki potpuno prašnjavi stolarski sto, ono, sa cirkularima i to, kao, ovo je, ono, sasvim okej mesto za, kad su bili baš mali. Tako da, da, mislim da to, ako je to nekome problem i neka kočnica, tu ne treba, da, tu mislim da treba ljudi da definitivno se opuste, jer evo mi, recimo, deca nikad nisu bila bolesna, ni na jednom od puteva, nikad nisu... Kad dođu nazad ovde u Beograd, onda se razbole. Verovatno da što se s nekim... To je dokaz da je u kolektivu žive virus. Jeste, da, ali dobro, da. I to nije loše. Da. Dobijaju, oni dobijaju ovde neku prljavštinu drugu, a ovde
ovo, ali u suštini i to isto kao shvatiš kao roditelj, bukvalno ono, čak i da pojedeš žvaku s nečije patike, neće ti se ništa desiti. Probaj. Pa dok su mali, to ono, jača imunitet, da, nema veze, pa to, jede zemlju, jedi, jedi zemlju. Jedi, samo ti jedi. Brašinu da. I tako. Ne, ne, okej, okay, okej, okay, skroz ovaj, taj da nismo se opterećivali, mislim da i drugi ljudi, ali postoji onih, naročito žene mi se javljaju kao, ono si, kako rešavate ovo, ono, i to, postoje neki ljudi kojim im je to bilo previše i ne bi mogli to da podnesu. A šta bi bilo previše, to nemaju pa što nemaju, i... ne znam... to, komociju, kupatilo, da se svaku noć kupaju bebu, da bude sve jako, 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 jako čisto i tako ono uvek da. U isto vreme. Da, to uvek u isto vreme, to možda otpišeš bukvalno odmah. Jeste imali mislim, to naš isto vreme, ono na tri sata, ne znam, dojenje ili flašica? Možda je to bilo ono sa prvih, ne znam, 2-3 nedelje, ali onda je sve otišlo bukvalno. Pa je, ja pitam se nekad koliko je to... Ne znam, u našem slučaju se to nije moglo dogoditi i da, mi smo hteli, ja sam pokušavala, ali nije uspelo jer su blizanci i drugačiji su. Uvek su hteli nešto drugačije vreme. Jedna od naših definitivno tih kao... dubioza je bila da li mi smo time što nismo bili kod kuće i imali to kao sve u isto vreme, mi smo otežavali stvari pre svega nama, ja mislim. Nama je bilo malo teže, ali smo okay, bili srećni u nekom drugom smislu, tako da smo možda došli na otprilike isto. Organizacija, logistika, gde šta stoji. Pa da, da, ali okay. Ja se sjećam, moji kad su bili bebe, to je. Ceo stan je u pelenama, flašicama, cuclama, peškirićima, čebićima, da. Misli sve je beba. Pa da, mi to recimo nismo, mislim nismo imali ni u kući previše, ali u kombiju tek nismo to imali i snađeš se bukvalno, snađeš se, to je to. Cilj ti je da ideš negde, cilj ti je da stigneš, cilj ti je da dođeš do te plaže, do te planine, ovo ono, i samo mora da se uradi. Mislim, dešavalo se... Lude situacije su dešavale, otprilike da spavamo na podu kombija jer oni neće da spavaju i mislim neko bi pomislio što to radite otprilike, ali neki postoji kod nas viši cilj, neka avantura, nešto u tom smislu, tako da nama je to okej. Okay. Da, ostanete dosledni sebi i svojim željama. Da, jeste. Mislim, sad smo, ja sam to primetila kod sebe recimo da... kao pretpostavljam da tako, to znači kao malo da stariš, da kao počneš da govoriš, pa ne, ali ozbiljno ne mislim, ali veoma sporo taj proces traje, počinješ da kao misliš kao, ovo me možda malo mrzi da radim, kao, možda sad ne mogu. I onda sam u fazonu, ne. Nateraj sebe da, to nemoj da... Da, i opet se ograđujem, u mom slučaju. Jer stvarno ima prelepih stvari u tome da imaš ono svoj kafić i svoje neke rituale i to, samo što su naši drugačiji. Ono. Original. Pa, mislim, ono, malo više... Je li vam bila frka kad su stigli blizanci? Da. Na moment ste verovatno pomišljali to, sad moramo da se skrasimo, sad ćemo morati da se... Ne, mi nismo vratimo, nikad, bukvalno. Sad. Ne. Nikad bukvalno ne, nikad. Ono, ne znam, možda strahinje jeste, nismo pričali o tome. Ne znam zašto, mislim, nije nas, nismo smatrali da postoji dovoljno veliki razlog. Ok, škola jeste dovoljno veliki razlog, jer ćemo idemo u zatvor, ako... Mislim, da nije tako, moguće. Ne bi bilo. Bukvalno ne bi se vraćali. Ali u suštini da, nismo smatrali da je to neophodno bilo. Možda bi bilo lakše, ali nije bilo neophodno. Tako da, eto, to je i dalje neka ono kao naš način, vidjet ćemo sada. Dobro, sada mi je svakako lakše kad su... Da, sada je... Porasli, propričali, trče, jure, igraju se. Mislim da ih sada već, to smo primetili, i zanima... sad ja krećem. Pardon. Da, ranije kad smo išli, recimo, to je bilo ono, njima je možda lepo negde gde su priroda, ptice, ovo ono, gde su zajedno s nama, gde se truckaju kolima i tako to. To je bilo isto cool za uspavljivanje. Ali, ali je nama sada super zato što sad vidimo da već stvari koje će videti ili kojim pričamo da će videti, postoji im uzbudljiv. Sad smo im baš... Ja sam nešto istraživala, treba da idemo u Tursku i ja sam našla neko roze jezero, onda ima neka planina koja ispušta neke male vatrice, nešto, mislim, čudno, strašno, i sad su oni u fazonu, kad ćemo to da vidimo.
Tako da to nam je... Sad se raduju. Da, raduju se, planu, jeste. Da. I to je ono što smo mi u stvari zamišljali da će biti tako od kad se rode. Znači da bukvalno trebalo je 3 godine da se to dogodi. Da oni, da mi možemo da delimo iskustvo sa njima. I to je ono najlepše što bukvalno je u stvari, to si ti pitala, kako je obogatilo naš život baš u tom smislu, zato što sad možemo te stvari ponovo da proživimo. Ponovo su nam super zanimljive to kao kako upaliti vatru, kako ono, vodili smo ih na pravo kampovanje sa šatorom, na ostrvo, ono, Ko Chang na Dunavu. I ja ne znam kome je bilo zanimljivije. Znači, mi smo bukvalno bili sa svim najmanjim sitnicama oduševljeni, jer su oni bili toliko oduševljeni. Tako da to je to, da. Jeste uzbuđeni kad pomislite kako će tek da bude, kad budu malo da, stari. Da, ja sam veoma uzbuđena, da. Ja sam ono, kad budu recimo mogli, meni je to super, jer mi smo ono navikli da kao hodamo puno i da idemo svugde i onako, nisu baš. Evo sad smo bili u Londonu i sad prvi put smo mogli da baš šipčimo, idemo i tako dalje, tako da se tome radujem, tim nekim ono istraživanjima nekih gradova ili tako, ne znam, planine i to na lakši način, a ne da, da ih nosim. Da, avantura. Da, da. Čini mi se da će vaša deca biti možda spašena malo ovog virtualnog sveta s kojima se ostali bore, da. Iako se vi bavite da, društvenim da, mrežama. Da, to je paradoksalno. Aktivni ste na Instagram. Da, yes. Paradoksalno doneka, opet ovaj tolika ljubav prema prirodi, da. Prema ono outdoor životu, može možda malo da ih to je, zadrži. Mi smo negde to pročitali, da li nešto, možda i nismo, ne znam, u svakom slučaju da kao do neke 10. godine to, ti imaš neku moć da dete privoliš da radi nešto i šta ja znam. Tako da smo mi shvatili da mi moramo u tom prvom njihovom periodu njima da probudimo ljubav prema prirodi i ne znam, svim tim stvarima koje su super zanimljive. Ali koje u poređenju sa instant gratifikacijom koju dobiješ na telefonu ili kompjuteru, ne mogu da se porede. Ti moraš malo da se pomučiš da bi doživeo to kao dete u prirodi, a ovde kao odmah igrica. A i da bi negde uživao i ovaj, u plodovima pa, tog mučenja na neki način. Pa mislim, da, toga što to. Si struda. Ajde, da, moraš mučenja, nešto se potrudiš, da, nije mučenje uopšte, ali da, nekad nešto izgled. Nešto si uložio i yes. Onda kao, e sad dobijam rezultat. To. Nama je to kao neki glavni cilj, to da oni nauče da vole to i onda u jednom momentu kada neminovno budu morali da se uključe kao u to virtualni svet, što kažeš, da mogu da kažu okej, mi i ovo i on. Da nemaju samo tu jednu stranu. Ali isto im nećemo zabranjivati to u ogromnoj meri, mislim. Telefon, mislim da je ono, apsolutno. Pa da, u jednom momentu, ali mislim da je za tako malu decu sada bukvalno nikako. Ne, znam da ima ljudi koji... Pa to sam htjela baš da ti kažem, zato što da. Je ovaj... Nažalost, ne mogu da krivim da. Roditelje, ne, pa, ali eto, opet potrebno je... Ovde smo ovaj, više puta govorili na tu temu gde, eto, neko se ono... ne znam, šokira kad vidi u restoranu dete s telefonom. Dete malo da. S telefonom da. I mlađe od vaše da, dece, da. Ali ne znam, gleda na YouTube-u neku pesmicu crtani da bi bilo mirno pa, sada da. I onda je to, ali to onda tako malo po malo krene da se kontrola. Jeste. U suštini mislim da je samo pitanje tako je lakše, nažalost. Kao, ok, uzmi ovo, to ćete zabaviti kao neka igračka, ali to nije igračka, to je užasno sredstvo za navlačenje. I onda, kao, zar bi dao detetu, mislim, se će zvuči totalno ludo, kokain, ne bi, mislim, verovatno. Ali ovo je otprilike isti nivo navlake, mislim, internet. A nije se još dovoljno ispitalo, nismo mi dovoljno to imali da bi sada znali koje su posledice na tako male ljude. Tako da mi smo u tom smislu kao prilično isključivi, kao toga neće biti. Ja bi čak volala da postoje, mislim da sad postoje i već neke regularne škole gde deca ne smeju da imaju telefon. Mislim... Škole koje su zabranile, da. Da, zabranile su sad baš u skorije vreme, nešto baš sam se oduševila, jer mislim da je to suludo iskreno. Ali razumem i drugi ljude koji misle da je to neka sigurnost ili... Neki misle da je sigurnost, drugi nemaju izbora prosto da. Ili ono rade, nemaju vremena, ovo što smo pričali o vremenu, ali meni je predivno što vi provodite toliko vremena sa svojim decom, rekla si, mi smo
uglavnom da, zajedno. Stop, da, da, bukvalno skoro da nikad nismo. Znači i kad radite, oni su tu da, negde. Da, da, da. Putujete zajedno, ovaj, jedete zajedno da, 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 u većini da. Kuće. Je to misalna imenica da se okupe svi za stolom i kao ono, nekad je bilo nedeljni ručak. Yes. Kao, e, ne, da. Nedeljni zajedno ručamo. Yes. Sad teško da, mi, i to može da se ovaj, uklopi. Da, viš sad tako kad kažeš, u stvari... Pošto mi to tako radimo, a nismo baš po prilici zbog takvog načina života provodimo mnogo vremena sa drugim ljudima u istoj situaciji, onda je nama to potpuno normalno. I tek kad dođe do neke frke, recimo često se dešava da strahinja mora nešto da radi, mora da bude skoncentrisan ili tako nešto, ili ja za moju firmu da treba nešto baš to u tom momentu da uradim, a ne možeš, onda si u fazonu ok, ovo je teško sada, ali ovaj, ok, to si izabrao, moraš da se nosiš sa tim. Mi recimo kad putujemo često se dešava da strahinja ako je moguće ode na neko drugo mesto, da se odvoji totalno fizički, jer onda deca ne mogu da vide uopšte to, da bleji na kompjuteru ili da klikće telefon što mu je posao. Tako da baš sam skoro čula i to je super ideja, kad smo mi bili mali, bila je soba za kompjuter. Znaš, ono, da. Sećaš se soba u kojoj stoji ta važna stvar i tu se išlo ponekad, ono, da skoro nikad, otprilike, a sada je svugde. Svuda je kompjuter i telefon. I da, i to je što dete kad koje je to prvi put videlo, to je znači neka normalna stvar, što ja to nemam. Tako da, ovaj, možda treba uvesti sobu za... kliktanje da, na da, telefon. Da, da. I to kad mi idemo sa telefonom da bismo nešto završili za posao, da, da odemo u tu prostoriju. Mm. Što ja moje deci kad spočitavam i prekorevam ih zbog telefona, uvek je isti odgovor. Ali ti, ti to radiš. I onda ja kažem, pa da li ja moram sad, ne znam, sa kolegama. Da. Ono, pa nema veze, ali opet si na telefonu. Pa mi smo to rešili, pošto su i oni sad krenuli to kao ček, da vidim. Ja, ne? Mi smo uzmano, to je posao. Ovo je stvar za posao. Bukvalno, posao. Nema ništa zabavno na tome. I da, pošto im fizički ne dajemo, oni nisu ni shvatili da može da ima nešto zabavno. Ovaj, tako da, dok su tako mali, mi imamo te neke... A koji je neki limit, kad recimo misliš da bi trebalo da im dozvolite telefon? Ko je to rekao? Neki onaj glumac. Kao u fazonu, kad hoćeš da im prestane detinjstvo. Aha. Ne želimo nikada im prestane detinjstvo. Ne znam. Mislim... Ne znam, to je mnogo teško i neću sad zvučiti mnogo pametno jer imam mnogo malu decu. Znači sa malom decom to je moje mišljenje i bit će tako dokle ja mogu, ja ne znam kako je do sada, često su me oni šahmatirali i promenili kao fazonu, ok čoveče, ono, možeš da jedeš Nutelu kašikom, mislim, ono, umesto večere, tako da ću možda jednog dana i za to biti fazonu, ali... Pošto je to tako strašna stvar, taj internet, mislim, delo je zabavno, ali da užasno bude, je strašan. Da. Ne mislim ono u smislu sad kao bolesnici, nego generalno je užasno stara zavisnost. Mislim da ne postoji još uvijek dovoljno velika kultura to kako se time čovek, to s tim treba ozbiljno neko da iz škole, da postoji poseban taj predmet, kao kako ovo i šta s tim. Da radimo i kako da se ophodite i koliko vremena je okej i da li uopšte i to. Sad je previše još uvek ludo, divlji pa zapad. Da, oni su previše, mislim, uvučeni u sve to. Yes. Ovaj, a mi, a mi kao roditelji još uvek ni sami ne znamo, nismo shvatili. Da, ja mislim da je to, niko nije kriv to. Nego prosto samo vremenom će se pokazati sigurno da to možda nije bilo baš idealno i možda će nešto moći da se popravi. Sigurno. Do tad treba ih držati dalje. Do tad zaključano u sobi da, za kompjuter. Meni je stvarno super. Ja sam očekivala da su ovi vaši već kao na telefonu s obzirom da se vi bavite Instagramom mrežama ne, i da su upućeni. Ali to je nisu, ovaj, da, jer stvar. Ja mislim da mi ne bi mogli ni da nateramo bukvalno da izađu napolje. Mislim, nisu, ono, to je istina, stvarno. I kad su bili ono baš male bebe, mi smo nešto kao počeli da im puštamo neke to pesmice i to kao koliko to može biti loše i otprilike je taj format, kratki format tih pesmica i svega toga nas je ubedio da bukvalno da to njima pažnju ono na sve strane baca i onda su počeli da se svađaju šta će da gledaju i onda vide i izbor koliko toga ima i to i onda smo bili u fazonu ok, ovo gasi. I sad smo ok, to kao ta neka nagrada može da bude neki dugometražni crtač,
gde imaš i kao neku početak, poentu, mislim da su, pokazalo se i da su sad u to već počeli neke stvari da kapiraju tim filmovima i da izvlače poentu. Tako da to je okej za sad, za nas. Što sam ja ćerki rekla pre neki dan, nešto je bilo kao ne znam da li ću ovo ili ja kažem pa što veći izbor, to je teža odluka. Da, bolje rekao da imaš manje izbora. Da. Ne premalo, ali mučiti. Ne previše. Da. Ovaj, a ajde opiši mi kako izgleda jedan vaš dan kad ste na putu sa decom. Pa, kao, nadamo se da nas ne probude u 6:20. Se rano bude i dalje? Ne, pa sad su, u posljednji 2-3 dana se rano bude, inače su okej. Najveći problem su psi. Psi nas često rano probude, ako vide nekoga da prolazi. Koliko ih imate? Dva. I onda im, ja najviše oko pasa, kao da ih učućurim da ništa ne vide, da se ne probudimo. I onda kombi i uopšte taj život meni to prija, zato što tu ti moraš sve da radiš. Nema mašine, nema mašine za pranje sudova, za veš, za sve. Ti za svaku malu sitničicu moraš da se malo pomučiš, kao što je bilo pre ranije. I onda nemaš toliko vremena da, da razmišljaš o egzistencijalnim problemima. Kao, da li ovo što radim, ok. Ne, moraš. Nema overtinkovanja. Nema, previše stvari filozofija. Moraš da uradiš na kampovanju. To je baš, ti da bi oprao sudove, ti moraš negde da odeš i da se vratiš. Baš je nepraktično, ali je prelepo. I tako da pravimo doručak, tu natežemo se šta će ko da jede i tako dalje. Oni nisu oni što jedu sve živo. I u suštini onda kao ako smo negde na jednom mestu stacionirani, glavnom to, trudimo se da deca rade šta god i samo da napolje da to, izađu, da izađu i da budu napolju i da ono što manje nas uvlače. Meni je to okej, naravno da ja mogu tebi da izmislim igru, ali neću, čoveče. Tako da to je to, ili kao negde idemo nešto, imamo one bicikle sa onim pozadi, pa se vozikamo, ali eto i sve to sada će biti drugačije ovaj put, jer svako ko ima tako malu decu zna koliko se to menja, bukvalno svake dve nedelje ti možeš da očekuješ neku novu stvar. Tako da ćemo da vidimo, možda sad bude neka druga dinamika, ali to je uglavnom to, ne pomeramo se puno, jer smo primetili da kao njima ipak znači da su na nekom mestu par dana, da se tu kao ili upoznaju s nekom drugom decom u kampu ili da skapiraju okolinu i vide da se zabavno nešto dešava i tako onda posle jedno 5 dana se uputimo negde drugde i ovo na novo. A koliko ste se zadržavali ranije? Kraće. Pa, kraće. Da, baš smo bili ono... Jel oni traže da ostanu sad? Kaže, ja, možemo još malo. Pa još ne toliko, nego više smo mi skapirali da je to njima prije. Da njima znači. Možda, pričali smo se raznim, ima tih instagramera kao što smo mi sa većom decom i oni su pozvali, ne, naša deca sad hoće da idu na 100 mesta, više nego mi. Ali ovo sada je bilo, najviše smo na jednom mestu bili mjesec dan u nekom kampu u Grčkoj. Previše ste se zadržali. Da, mi smo, Strahinja smo već bili u fazonu, kao komšije. Komšije. Mogli, kao neće više budem tu, jer to je mnogo, mnogo čudno za kad imaš pomerljivo vozilo da si negde, to jest pomerljivu kuću. Ali deci je bilo super, oni su se skontali to sa drugarima. Pa da, posebno ako nađu društvo, onda njima se onda ne pomera. Inače... To je super u kampovima, što smo primetili da deca dosta to, provode vremena na polju, dosta, nikoga nismo videli da blej na telefonu, možda u šatoru kao neki blej. Sakriju se od mame i tate. Šator za kompjuter. Šator za kompjuter. Ali da, super je, super je, upoznaju se. Ne možeš da se ne upoznaš s nekim, moraš prosto, toliko ste tu ogoljeni, vaš živo da, to je to. Možete da prihvatite da postoje drugi ljudi, da i oni idu u kampu. Jeste, da. Ne, nego na primer, prošle godine tu da smo bili, tačno preko puta nas su bili neki baba i deda od 80 godina, otprilike, koji su bili u fazonu, mislim da su gledali nas i bili u fazonu, otprilike, kako je lepo biti star. Znači, ja mislim da su oni prosto uživali u tome koliko se mi maltretiramo, a koliko oni kuliraju, znači piju kafice i to. Mi smo sve ovo prošli. Da, kao ha, sad uživamo starost. Da. A posle su na to isto mesto došli neki ljudi sa 4 dece i onda smo mi bili ti kao,
kako je nama lako, otprilike, joj bože, ono, oni su bili u rasulu totalnom, ali ono, definitivno carevi koji su bili bolje organizovani od nas, tako da i to vidiš kad si u kampu, oni vidiš... Oni su izverzirani već, pa da. Izverzirani fan, ja sam kao zapisivala kao šta radi mama, da, znaš, ono. Tako da to je dobro kao kada vidiš te sve stvari i onda nekako vidiš da nisi ni sam u svim tim... glupostima. Vidiš da svačija deca plaču, drame. I da nije toliko ludo sve to što da nije što sve to, da, da. Tako, da. Tako da to je meni korisno kod tog života. A ali imaš neki savjet za nas roditelje koje ono, kako sam rekla, ono, kad smo pričali, melje svakodnevica, da. Bukvalno posao i tako žudimo za vremenom sa svojom decom. Pošto ja umem da kažem kad pred neki godišnji odmor, i sad kao oni raspusti, hoće da putuju, ne znam, kod babe, ono, ja kažem, ja pa ajde, idemo negde zajedno, ne vidimo se nikad. Kao stalno smo zajedno. Da. Pa, ali nismo. Jesmo, ali nismo, meni nedostajete, ja vas daš kao vidiš, da razumem, onako pro forme, mislim, neke tehničke stvari. Koliko oni imaju godina? 9 mislim i 12. Da znam, dobro, oni su odrasli ljudi. plaćaju račune, sad će da se... Ali zaista to je neverovatno, da. Mislim, kad nemaš to kvalitetno vreme, onda kao da ga nemaš uopće. Ne znam, to sam isto negde videla da kao su tvrdili naučnici, tako da to mora da je istina, da kao samo 9 minuta dnevno tog fokusiranog provođenja vremena sa svojim detetom je dovoljno da se napravi ta pozitivna konekcija, u smislu da ono, tako da eto, možda čak ne mora se čovjek ni toliko da se stresira što ne može, jer je dovoljno jako malo, ali možda opet, nadam se da se neće niko urediti to, možda to vreme treba bude onako bazično, u smislu samo provodimo vreme, možda odemo u neku šetnju, radimo nešto sa njima, radi, ne teramo ih, ajde idemo zajedno na balet, ajmo zajedno na razne časove i tako dalje. Nego ajde samo sad sedi onako, da pričamo. Da, znači da bude nekako ono kao spontano nešto, da. Možda je to nebitno koliko je kratko, ali da bude lišeno bilo kakve ambicije da mi sad nešto zajedno moramo da radimo, ne znam. Možda mi koji provodimo toliko vremena s decom opet imamo nedostatak da cenimo to. Ne znam. Ili vama je to uobičajeno? Pa uzimamo zdravo za gotovo, da. Mada dobro, ja stvarno vidim kada se, evo recimo sada kad nisam tu sa njima, meni je već strašno čudno, ono, da, znaš, nisam non stop. Pa to, navikla si da su uvek tu. Navikla sam da je to. I to mi je okej, mislim, ono. U svakom slučaju, ne znam, ne možemo svi da idemo na taj put sa vama, ja bi rado krenula. Da, neki nam pišu, kao poslovno, povedite me kao dadilju da ili kao da vam kuvam, i te rekao, mali prostor, volela bi mnogo. Mi smo stvari volili da kao krenemo sa nekom većom grupom ljudi, to bi meni bilo super. Da kao idu i drugi koji su u istom problemu, da, kao ekskurzije. Tako da to bi bilo, to je moj san. Anja, hvala ti mnogo na gostovanju. Pozdravi Strahinju. Čergu, oću. Čergu, cenu, da. Oću. Ljubijandu i Ogija. Pa eto, pričat ćemo ponovo kad malo porastu. Da, da ima, utiske. Da, ima da sve, ono kao da li je moguće da sam bila tako. Nisam te pitala koliko zemalja do sad? O, nemam pojma. Nije toliko mnogo. Ne. Nismo mi neki ono da kao ćemo pečat. Ne, mi smo, recimo, ja sam u fazonu, ako bi išao na jedan put, to je Mediteran do Portugalije. Mm. Ceo život možda ideš na taj put i da uvek nešto novo i prelepo vidiš. Tako da nije broj pitanju. Nije neophodno tići negde daleko preko okeana. Da, ne broj, mislim, može naravno, ali na svim tim mestima gde smo bili, da se sad opet vratimo, nešto novo bi bilo lepo, tako da to je to. Nešto novo primetiš. Pa jest, je. Ništa, sledeći put dolaze deca da, da nam izlože svoj plan, da, i gde se dalje ide kad preuzmu organizaciju. Da, vidit ćemo. Hvala i vama što ste bili uz ovu avanturističku mamazijaniju. Vidimo se u sledećoj epizodi. Ćao svima. Hvala.